Da snimimo Toše Crni grom, držanje aporta uz donošenje i predaju. Toše sedi, sada ćemo mu staviti aport usta. Toše, drži aport. Bravo. Toše drži aport. Bravo, drži. Drži aport. Ostaje na mestu. Sedi. Nismo u svom dvorištu. Tu je okolo pasa. A sluša Toše. Evo, sad ćemo ga pozvati. Dođi Toše, aport. Bravo, dođi mali. Bravo, dođi. Evo ga, dođi, dođi tu. Dođi, sedni. Sedi i drži. Drži aport. Bravo, mali, bravo. Pusti. Bravo.